pozdrav ljudi, dobrodošli još jedan novi video. Evo prije videa, se pretplatite na moj kanal besplatno i kliknite zvonce, znači da bi dobili obavijest o svakom novom videu. I naravno zapratite me na Instagramu. Evo danas je jedan, meni samo dan, da ću isprobati znači Mešini je jedan najbolji restoran u Varaždinu. Evo, tu se, nalazi, pečica. Te ćemo isprobati. Buti sam zeo, znači, 2 komada, znači, prženi ribi i imamo unutra, znači, pomfri. Znači, koji ćemo isto njega način malo isprobati, malo klekno. Evo, tu se, poli rekica. Evo vidimo što se zapravo u rekici nalazi. Ovo otvoriti. Evo šta imamo tu sve unutra. Tu se, nalazi, linije, stvarno izgledaju jako dobro. Što vi mislite? Ovo bi pojeli. Dobro. Evo, tu su linije i tu bi sad treba biti, znači, pomfri. Da je neko otvorimo odmah. Malo se nezgodno otvara. Neka stvarno, da vidite kako to izgleda. Neka stvarno je jako puno pomfrija. Evo da vidite malo to bolje. Stvarno je jako lijepo. Evo, možda sam, skočiti, evo ga, će prvo vam smo se oprati ruke, znači da bi mogli, probati. Evo, tu je, linija. Evo da vidimo kako uopće, kako je da pravimo. Evo. Znači ovako, će se krakovi ovak umijeće suvi, malo napravimo ovako liniju. Kad neće, linija je dosta ovako slična. Znači imamo tu i malo limuna. Znači malo s limunom da bude malo bolje. Napravimo još malo linije. Kakve su? Stvarno je loše. Stavite malo limuna, stvarno ima bolje malo ukus, ali stvarno je odlična se linija. Mislim da to je jedan od biti malo bolje u radu, jednostavno koji ima stvarno linije savršene. Okus je stvarno jako dobar. Mekane su, nisu oko žilave, stvarno nemaju Evo že. Zapravo malo i kapla iće pomfri. Dobro. Pomfri će malo stavo 15 minuta, a da malo grijetosti. Nije to bi se jako tvrdi. Ali znači dok najbolje naručiti, znači u restoranu, znači kad je
gotov film, stvarno, evo, sad malo je stavio krompir, malo je ono gnjecasti, nije loše. Inače pasalo dobro malo, imam sok, mislim malo, znači potidam da će da lakše stane, neće u želudac. Evo sad kad smo malo najeli, da malo i ocijenimo zapravo i sam okus i okus same lignje i ovako ocjena, znači za okus lignje je stvarno čista petica. Evo, najviše da su to jedan od meni najbolji lignji koje sam evo jeo, ali evo po frije ocjena malo niza 4. Što nije, biti malo hrskav, a ima ono gnjecasti, ono nije, nema ono, nešto ono, fali. Evo da probamo evo i sljedeći put evo i neku drugu hranu, evo, nadam se da će biti i bolje ocjene evo za sljedeći put, nadam se evo, da vam se evo svidio video, nabacite like na video, komentirajte, zapratite me na Instagramu i vidimo se, čao!